Još jednom dobro jutro, poštovani gledalci. Kao što znate, pratite Rano jutro ako ste upravo sada ustali. A ako ste ustali upravo sada i vidite naš broj telefona na ekranu, požurite, okrenite, jer je vreme da osvojite slatki medela. Paket u pitanju je slatkiši, štrudlice, vafli. Požurite, prva tri gledalca koja budu bila najbrža osvojit će ovaj divni slatki medela paket. A sa nama je ovog ranog jutra Dragana Dobrosavljević, office manager iz Udruženja poslovnih žena Srbije. Dobro jutro, Dragana. Dobro jutro. Evo, reći ćemo da je misija Udruženja poslovnih žena Srbije najveća, da je Udruženje poslovnih žena Srbije najveća nacionalna organizacija žena preduzetnica i da postojite već 22 godine i da imate vodeću ulogu u organizovanju poslovnih žena. U pravu ste, mi jesmo vodeća organizacija poslovnih žena u Srbiji i kao takvi referentni za saradnju između nevladinog, vladinog sektora, biznis sektora. U našem sastavu imamo preko 900 članica iz čitave Srbije. To su preduzetnice od malih do veoma velikih. Imamo različite kategorije preduzetnica i bavimo se promovisanjem ženskog preduzetništva, osnaživanjem. Želja nam je da što više žena se odluči na samozapošljavanje, pokretanje svog posla. Jeste, nekako uvek je lako, jer je do posla u današnje vreme jako teško doći, pa najbolje je kada se radi za sebe, što kažu ljudi. Iza vas je puno, puno projekata. Imate jedan projekat koji ste imali, a to je oko osnovnih škola, je li tako, romske dece. To je nešto što je iza vas. Nije baš osnovne škole. Romske dece, kada su u pitanju, imamo zaista veoma mnogo projekata, pa preko 100, oko 150, ja mislim, projekata u ove 22 godine. 23. je sada. Što se ove ranjive kategorije tiče žena, naši projekti su uvek okrenuti ženama, devojkama, devojčicama. Imali smo 2019. godine projekat koji je bio inspiracija projektu koji se sada ponovo realizuje. To je bilo ekonomsko osnaživanje ranjivih kategorija žena, sada se zove taj projekat kroz obuke za zanate. Pod ranjivim kategorijama žena, iako ih je više, mi podrazumevamo ovim projektom, obuhvatamo Romkinje i žene iz ruralnih područja. I tada i sada podršku ovom projektu pružila je Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ u okviru njihovog programa Migracije za razvoj, koji je opet deo šire inicijative Povratak u nove šanse. I veoma smo im zahvalni što prepoznaju ovu ranjivu kategoriju žena i što su u prilici da nam pomognu, odnosno pomažu i našim članicama koje su instruktorke, trenerice u obukama, da ovim ženama pružimo praktično znanje, pružimo znanje iz nekih veština koje će im pomoći da se samo zaposle ili ako se zaposle da budu odlični, nezamenljivi radnici. Evo, možemo da kažemo, GIZ iz Nemačke. Nemačka važi za ekonomski jako razvijenu zemlju i može se reći da u stvari oni to već imaju u svojoj državi. Da mogu da kažem da primenjuju sada u Srbiji, pošto oni su poznati kao država u kojoj žive više i nacija, i Turci, i Romi, i Srbi. Upravo projekat Povratak u nove šanse, to je projekat Nemačkog saveznog ministarstva za ekonomsku saradnju i razvoj. Radi se u dosta zemalja, sada ne bih smela da kažem tačno koliko, ali i region i dosta šire. Oni su zaista obuhvatili mnoge kategorije i povratnika i onih koji su spremni za migraciju, onih koji jesu krenuli tim putem, ne bili ih nekako osnažili da u svojoj domicilnoj zemlji ipak ostvare neku šansu za život i nađu neki posao da se samo zaposle, tako da veoma smo im zahvalni. Mi smo pričali pre ulaska u studiju da su to uglavnom zanati. Jeste. I da može jako lepo da se živi od zanata. Jeste, to su zanati koji su našim ženama neki moderni, neki tradicionalni, ali ovoga puta prezentovani na moderniji način, način koji zahteva današnje vreme. Prva obuka koju upravo isprovodimo, upravo smo započeli drugi modul te obuke, je obuka za web dizajn sa osnovama programiranja.
mislili smo da će se ovom projektu odazvati samo mlađe žene. Pa su nas žene prijatno demantovale. Prijavile su se žene svih starosnih struktura. Nije neophodno imati nikakvo predznanje iz oblasti programiranja. Bitno jeste da se zna nešto osnovno od interneta i nešto o tome, o radu ovaj kompjutera, e-mailu i tako dalje. Žene divno napreduju. Zadovoljstvo mi je da ih pratim u radu, da vidim kako se one jedna drugoj pomažu. Instruktorka je naša članica iz Novog Sada. Ona, sve obuka je online, takvi su sada uslovi. Tako da ona iz Novog Sada drži obuku, a sve žene onda pogledaju, urade, pitaju, ako nešto nisu sigurne, nisu uspele, svakoj se ženi pomogne. Tako da to je prva obuka koja je sada... To su žene iz Pirota, Niša, Beograda, Smederevske Palanke i Osipa Onice. Jeste, jeste. Zato što je online obuka, nama je zadovoljstvo da možemo da sakupimo žene iz raznih krajeva Srbije i zaista je veliko zadovoljstvo raditi sa njima, lepo napreduju. To je evo prva obuka. Druga obuka koju tek planiramo i za koju se zahvaljujem vama što ste nas pozvali kao prilici da pozovem sve zainteresovane žene da se prijave, je obuka iz osnova kozmetike, masaže i pravljenja, onog ručnog pravljenja preparata za negu lica i tela. Zanimljivo. To je obuka za koju će nam trebati 100 žena iz čitave Srbije. Zaista bismo voljeli da nas kontaktiraju. Evo, znači, ovim putem ćemo da pozovemo, idealna je prilika za to. Znači, u pitanju su osnove kozmetičkih tretmana i priprema preparata za negu lica i tela. Da li mogu, evo da kažemo, za gledateljke koje nas sada gledaju, znači, to su samo žene, da navedemo, jer ovo je udruženje poslovnih žena. Iz kojih krajeva mogu da se javi i da li će to biti online prijavljivanje? Da, bit će online isto obuka. 5 dana će trajati ta online obuka. 6. dan je predviđen tokom leta, kada se nadamo da će nam uslovi dozvoliti da imamo i direktnu obuku u 4 grada. Ali za ovu online obuku, koja će opet biti sveobuhvatna, mogu da se prijave žene iz čitave Srbije na našu Facebook stranicu, e-mailom, telefonom. Koji je telefon? Evo, reći ćemo sada da, što kažu, ne zaboravimo posle. Ili imate, ili možete da kažete i telefon i Facebook stranicu, nije problem. Instagram. To su sve popularne društvene mreže sada koje se koriste. Tačno, tačno. Telefon je 011-6776-801 ili 063-1236-479. A ovo je leaflet koji imamo... Evo, pokazat ćemo to. Hvala lepo. Kako to izgleda lepo. Tu imate sve oko čega bi mogli da se informišete. Znači, imali ste izradu web sajtova, osnove kozmetičkih tretmana, priprema preparata za negu lica i nešto još što ćete vi da navedete, neću ja. Treća obuka će biti obuka za catering, torte i kolače. Znamo sigurno da naše žene odlično znaju da prave tradicionalne proizvode, tradicionalnu hranu, posluženje. Međutim, na ovim obukama o cateringu i ova o kozmetičkim tretmanima, one će dobiti nešto više. Dobit će i savete kako to u današnje vreme za današnju klijentelu koja je užurbana treba da se radi, kako da se vodi svoj biznis, a da ostane nešto para. Dakle, dobit će neke osnove preduzetništva, a posle obuka postoji period od 2 meseca mentoringa. Svaka od ovih trenerica će biti na raspolaganju, dakle, i za website, i za kozmetiku, i za catering. Biće na raspolaganju ženama polaznicama za sva pitanja oko, bez obzira oko tehnika onoga što su učile ili oko pokretanja sopstvenog biznisa. Mislimo da je veoma važno. Pre 2 godine u tom projektu koji je bio inspiracija za ovaj projekat imali smo odlične rezultate. Nekoliko žena je pokrenulo svoj biznis. Nadamo se da će... Znači, može da se živi lepo od biznisa sopstvenog. Eto, i da ostane nešto. Da ostane nešto i žene mislim da su zadovoljne, ispunjene, same sebe verovatno više poštuju.
samim tim zadovoljna žena je i stup porodice i društva. Tako je, to je najbitnije. Evo, još jednom ćemo pozvati gospođe da se jave, Udruženje poslovnih žena Srbije, Facebook, Instagram, broj telefona, još jednom da kažete 011-677-6801 ili 063-1236-479. Dragana, hvala vam puno što ste bili gost Ranog jutra. Hvala vama na ovoj divnoj prilici.